Godina na izmaku bila je puna izazova i za Narodnu biblioteku. Aktuelna epidemiološka situacija diktirala je program promocija knjiga i susrete sa piscima, ali se nalazilo načine da se ovakve manifestacije održe. Posle višemesečnog odlaganja u Pirot je stigla Nikoleta Novak, dečiji pisac, koja se družila sa osnovnoškolcima koji vole knjigu, čitanje i aktivno učestvuju u programu Čitalačka značka. Nikoleta Novak ima dva zanimanja koja podjednako voli i koja se prepliću na zanimljiv način. Primarna profesija mi je veterinar, ali sada potpuno paralelno mi je i druga profesija pisac za decu. A počela sam da pišem zato što volim decu, a volim i životinje i te dve moje velike ljubavi sam spojila u književnost za decu. Deca su ozbiljni kritičari, sjajni čitaoci, ali na nama je odraslima da se prilagodimo ipak ovom i modernom vremenu i onim što ih zanima i po temi i po stilu pisanja, te ne možemo stalno da kritikujemo decu da nedovoljno čitaju, moramo i mi da im ponudimo ono što ih zanima i što bi želele zapravo da pročitaju. Nikoleta Novak objavila je romane Poziv, Tako mi je pričao Budimir, Tesa, Mala balerina, edicije slikovnice i priručnike za tinejdžere. Neretko piše i o kućnim ljubimcima. Objavila je ilustrovani priručnik Upoznajmo kućne ljubimce. Dobitnica je brojnih književnih nagrada koje su podstrek da nastavi u istom ritmu. Voli susrete sa svojim čitaocima. Nadica Kostić, direktorka biblioteke, kaže za televiziju Pirot da nije lako u današnje vreme organizovati ovakva druženja. Godina je donela brojne izazove koje za sada bez problema savladavaju. Postoji mogućnost da organizujemo, mada vidim da i druge biblioteke se retko odlučuju, ali to nam je ostalo mi zakonska obaveza, seminar za bibliotekare, a deca čitaju za čitalačku najnormalnije i nadamo se da će do godine ta čitalačka zaista biti organizovana u normalnim uslovima, na dečjem odeljenju biblioteke, jer ove godine smo s puno poteškoća uspjeli da je realizujemo, a ovo nekako sad smatram i nagradom toj deci koje su čitali i učestvovala ove godine na čitalačkoj. Kostićeva kaže da su u toku pregovori za još nekoliko književnih susreta, ali da oni zavise od aktuelne situacije.